danas na Marsu sa jednom novom temom iz 1948. godine. Dakle, 1948. Wernher von Braun je napisao jedno delo koje vidite upravo ovde i on je u tom delu, ljudi u tom delu 1948. A to je mnogo godina pre nego što se rodio ovaj, o kome ću kasnije, opisao jednog koji se zvao Elon. Dakle, ovo je dovoljno. Za ostale informacije pročitajte. Ali Wernher von Braun je 1948. napisao nekog koje se zvao Elon i koji je osvojio Mars. I mi danas imamo ni manje ni više tog Elona koji je to ima neki SpaceX i svašta nešto i osvaja to o čemu je ovaj pričao, odnosno pisao toliko godina pre toga. Malo pre sam objavio jedan video pre ovoga koji je takođe ima veze sa ovom temom i evo me ponovo, dakle mislim da je ovo zanimljivo, mislim da ima mnogo romana i dela koji predviđaju, eto ti pisci, autori su bili vidovite, a ja sam siguran da nisu, već je to neko koristio kao scenariju. U pitanju je predikcija. Tako da, ako želite da budete pametni, da predvidite budućnost, odnosno da predvidite šta neko želi da je budućnost, ovo je jako bitno. Dakle, mi možemo da promenimo tu budućnost ako skapiramo ovo o čemu pričamo. Dakle, mi možemo samo da predvidimo, i to je ono što ja radim, da predvidimo šta neko želi da je budućnost, ali mi to možemo da promenimo. E sad, šta neko želi ili kako da mi budemo pametni da skapiramo, to je prosto. Dakle, književna dela, Hollywood, filmska industrija, mediji, oni nam govore neprestano, godinama, decenijama, vekovima unazad šta je plan. Tako da mi tamo možemo da se informišemo čisto da znamo šta oni planiraju i onda možemo da to promenimo tako što ćemo mi početi da pišemo sopstvena dela i tako ćemo kreirati neku drugačiju budućnost. Dakle, u suštini je jednostavno, samo je bitno da dovoljan broj nas to skapira i da postane autor svoje sopstvene budućnosti. Dakle, da budemo autori sopstvene budućnosti, ali da bi se to dogodilo moramo da preuzmemo odgovornost da ono što se dešava i što će se dešavati, da je to naša odgovornost, odnosno krivica onog trenutka kada se desi da nešto nije baš onako kako smo mi mislili i onda krenemo da optužujemo nekog drugog. Dakle, bitno je da preuzmemo odgovornost i bitno je da shvatimo da to bude naše uverenje, da ne postoji ni jedno književno delo u prošlosti koje je predvidelo nešto i to nešto sad mora da se desi. Dakle, ovo je jako bitno. Ne postoji ništa što je ikada rečeno ili zapisano, a da to mora da se desi, odnosno da je nepromenljivo. Ne postoji sudbina, nešto kao nešto što je nepromenljivo, ona postoji, ali tu sudbinu kreiramo mi na individualnom nivou ili na kolektivnom, na državnom ili svetskom nivou, to kreiramo mi. Dakle, bitno je da se shvati, da se stavi prst na čelo i da se počne da se menja to kolektivno i ta budućnost i onda ćemo imati budućnost onako kako budemo zamišljali. Reče otac Tadej, kakve su ti misli, takav ti je život, i reče ja ovde, kakve misli, takva kob, slobodan si, nisi rob. Tako da ovo je i lako i teško, sve zavisi kako to vidite. Najteže je preuzeti odgovornost, najteže je doći do znanja i saznanja, jer jedino u tom slučaju možemo da budemo slobodni. Tako da probajte, menjajte se, ako to ne činite, znajte da se ništa promeniti neće, morate nešto da promenite kod sebe. Dakle, neka bude tu bilo šta, neka sitnica,
probajte da budete promena koju želite da vidite. Ovo zvuči New Age-ovski, ovo nije popularno kod jednog dela naroda, znam, ali ja to ipak kažem, o ovome govore i neki ljudi koji su većeg autoriteta od mene, ali od priče nema ništa, znači od teorije nema ništa, bitna je praksa, tako da bitna je vera u Boga, u budućnost, u Tvorca, u koga god, da bi se nešto promenilo na bolje, i kada osetite da je to moguće, onda će biti bolje. Dokle god smo pod uticajem ovih medija i o čemu ja inače pričam, i dok nas to gura negde u neki strah i neku lošu energiju, neće biti dobro. Dakle, promenimo to kod sebe prvo, pa onda će se to promeniti i kod drugih ljudi i bit će sve u redu. Kakve misli, takva kol. Slobodan si, nisi rob. Slobodan si, nisi rob.